Ekobeg je prvo ekološko-socijalno preduzeće u Srbiji koje se bavi zaštitom životne sredine i upošljavanjem teško upošljive kategorije žena, to su žene preko 50 godina. Nastalo je tako što je pre jedno 9 godina napravljen konkurs za učenje šivenja, upošljavanje žena preko 45 godina. Nas dve smo jedine ostale od te grupe. Krenule smo da se bavimo reciklažom bilboarda od kojih pravimo razne upotrebne predmete, razne torbe konferencijskog i modnog tipa. Svaki proizvod bude unikatan, znači nikad nije isti. Bilboard od kojih mi pravimo ove proizvode uglavnom završavaju u prirodi i njihova razgradljivost je 1500 godina. Jako puno zagađuju okolinu. Kažu da taj bilboard, između bilboarda i zemlje, ako se nađe u površini, dolazi do kontaminacije zemlje, tako da zemlja bude jako otrovna kasnije i da nije upotrebljiva za neku drugu poljoprivrednu svrhu. Kad smo krenuli na tržište, bilo je osmišljeno. Znači, tražili smo ciljnu grupu, onda smo našli proizvod koji je potreban i koji smo se nadali da je koriste te kompanije. Zašto je njima potrebno? Za njihovo dalje reklamiranje, za njihovu kampanju neku gde se predstavljaju kao ljudi koji vode računa o zaštiti životne sredine i o socijalnom preduzetništvu. Znači imali smo ciljnu grupu, odnosno imali smo cilj kome to da ponudimo. Znači ništa nije bilo napamet urađeno. Kad smo našli prvu, onda smo shvatili šta je njima bitno, pa smo onda te reference koje smo njima ponudili gledali da nadogradimo prema drugim kompanijama i prema drugim institucijama koje se na ovaj način oglašavaju. Obzirom da smo jedine na Balkanu koje se bavimo ovom vrstom reciklaže i druge u Evropi, ja mislim da je Srbija jako povoljno tlo za razvijanje ovakve vrste reciklaže. Jedino što nije razvijena dovoljno svest u Srbiji što se tiče zaštite životne sredine i ponovne upotrebe materijala i reciklaže. Na tome bi trebalo da se malo više poradi, da se ljudi zainteresuju i da dođu kod nas, da pogledaju šta mi to radimo, da vide na koji način mi dolazimo do tih proizvoda koji su, kad su gotovi, jako lepi i interesantni, a do njih doći treba puno posla. Znači, treba ih oprati, iskrojiti i šiti. Svi misle da je to jako jednostavno i lako, međutim, to je jako težak posao, pa baš zbog toga potrebne su nam i nove mašine. To su ultrazvučne mašine kojima se mogu spajati i više vrste materijala odjednom. Znači, te mašine ne koriste ni konac, ni lepak, ništa, jedino ultrazvuk i na osnovu toga mi možemo da napravimo još bolji asortiman i još veću i još više proizvoda koji bi bili konkurenti na tržište, obzirom da sa ovim mašinama, ako smo sa ovim mašinama ovako starim došli do ovakvog kvaliteta, zamislite kakav bi kvalitet i kakvi bi proizvodi nastali da imamo te dve ultrazvučne mašine. Što se tiče inovacije u Srbiji, ja mislim da je Srbija na samom početku. Jako je dugo tavorila i bila je negde u nekom zapečku. Međutim, ja mislim da samim angažovanjem Ministarstva za inovacije može da se postigne mnogo toga i da je kapacitet našeg stanovništva u Srbiji jako veliki i da može da doprinese mnogo tome što se pokazuje i sada samim tim što eto i mi žene koje smo u 60 godina vidimo budućnost i perspektivu Srbije u samim inovacijama, a mislim da je naš narod jako inteligentan i pametan i da može mnogo toga da doprinese čovečanstvu, tako da mislim da je Srbija jako pogodno tlo za inovacije, za nove projekte, za nove programe i za mlade ljude koji dolaze posle nas.